Gospodo narodni poslanici, pa evo na samom početku ja bih u ime Srpske radikalne stranke, gospodine ministre, želeo da čestitam na hrabrosti građanima Republike Srbije na severu Kosova i Metohije, na hrabrosti i jedinstvu koje su promovisali sinoć oko 23 časa, kada su svojim jedinstvom i opredeljenjem da žive na vekovnim ognjištima oterali su svoje barikade predstavnike okupatora, oličene u KFOR-u i Evropskoj uniji, inače partnere ove vlade u pregovorima oko Kosova i Metohiji, da im zaželim u ime Srpske radikalne stranke i dalje da budu čvrsti u svojim nastojanjima i opredeljenjima da čuvaju sever, odnosno južnu srpsku pokrajinu i da rade posao koji u njihovo ime neće da radi vlada Republike Srbije. Druga stvar koju hoću da vas pitam, ministre, prošlu nedelju Srpska radikalna stranka je ovde iznela jednu primedbu. Naime, to je na jedan indirektan način vezano za tržišni nadzor. Govorili smo o jednoj deklaraciji koja se odnosila na jedan proizvod koji je proizveden u Srbiji i stavljen je u promet na tržište Republike Srbije. Na deklaraciji tog proizvoda stoji da je zemlja porekla Vojvodina. Tražili smo, gospodine ministre, da se stenogrami mog izlaganja u ime Srpske radikalne stranke proslede nadležnim državnim organima. Pretpostavljamo da je vaše ministarstvo direktno nadležno za tako nešto, pa vas pita Srpska radikalna stranka ponovo da li ste nešto po tom pitanju preduzeli, kakve će biti reakcije na sve to i da li će neko zbog kršenja odredbi zakona da odgovara i ekonomskog integriteta ove države. Znači, proizvođač i tržište na kom je uzet taj proizvod nalazi se u srcu severnog, odnosno u srcu grada Novog Sada, severne srpske pokrajine, kako je to sad moderno. I zato vas molim da u skladu sa zakonom odreagujete i obavestite Srpsku radikalnu stranku i javnost šta ste učinili i šta ćete činiti da se takvi ispadi na tržištu, a u kontekstu tržišnog nadzora, više u Republici Srbiji ne dešavaju. Ovo, ministre, što smo dobili u proceduru, zakon iz vlade više liči na jedan pamflet. Ovo je dokument koji ima 106 stranica i svega 16 je posvećeno zakonu o tržišnom nadzoru. I mislim da je treba čestitati gospodinu Kasaloviću na hrabrosti koju je smogao da nešto ovako pokuša da brani u ime vlasti koja to neće i ne želi da radi. U principu i u suštini sve ono što bi ovaj zakon eventualno u nekoj normalnoj državi trebao da obezbedi, ovako definisan i po svojoj formi i po svojoj suštini, u Srbiji neće obezbediti. Neće obezbediti zato što je manjkav, zato što se delovi ovog zakona nikada, ali nikada, neće primeniti u praksi. Ja ću vas, gospodine ministre, podsjetiti na član 30, čini mi se, zakona koji ste nam predložili i koji kaže, odnosno da, tako je 30, da će se odredbe nekoliko članova, da ih ne nabrajam, primenjivati od dana pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji, što nikad neće da se desi. I to nije samo opredeljenje političko-srpske radikalne stranke, to je opredeljenje Evropske unije i to je opredeljenje većine građana države Srbije, što je dobro i što Srpska radikalna stranka odobrava i pozdravlja. I sa druge strane, neke će se odredbe primenjivati kad Srbija pristupi opet sistemu RAPEX, koji ste ovde naveli u zakonu samo u jednoj zagradi, pa pretpostavljam svi oni koji čitaju ovaj zakon ili bi eventualno bili u poziciji da ga primenjuju, moraju da se dovijaju da bi otkrili šta je RAPEX, kako se RAPEX-u pristupa, šta on po svojoj suštini znači, a ono što javnost treba da čuje i treba da zna, da sistem RAPEX može da se koristi samo onda kada je država i baštini do kraja, samo onda kada je država punopravni član Evropske unije. To takođe znači, što Srpska radikalna stranka ponovo podržava, da se to nikada neće desiti i zato smatramo da je ovaj zakon potpuno besmislen i beživotan. Mi smo predlagali neke amandmane na tekst ovoga zakona do onog člana dok smo mislili da ima smisla.
vi ste Srbiju u kontekstu tržišnog nadzora uokvirili i zbog vašeg političkog opredeljenja isključivo usmerili i okrenuli ka Evropskoj uniji. Odakle vam pravo na tako nešto? Zato vam građani nisu dali mandat, građani i većina građana u Republici Srbiji ne veruje više u to, a sa druge strane, postoje zakoni koji su srodni ovim zakonima i koji vrlo jasno, čak i ako ste ih vi pisali, vaša vlada ili neke vlade pre vas, sasvim je svejedno, nema tu suštinske razlike, koji prevazilaze taj okvir. I te programe saradnje su oni definisali kao međunarodni i regionalni programi saradnje u oblasti tržišnog nadzora. Pa bi Evropska unija i naši odnosi u kontekstu tržišnog nadzora sa državama koje su članice Evropske unije mogli da budu samo deo tog jednog širokog međunarodnog okvira. Vi ste sve priču, celu priču ovog zakona ste sveli na Evropsku uniju i Evropsku komisiju. To nije perspektiva Republike Srbije. Oslušnite njihovu javnost. Oslušnite ljude iz njihove sredine kakve vam poruke šalju. Kad već nećete da slušate domaći glas javnosti, kad nećete da se rukovodite domaćim političkim, ekonomskim i nacionalnim interesima. Ali jednostavno, vi to niti želite, niti smete da radite. Nas ne čudi što ovakav zakon došao u proceduru. Ne čudi nas, ministre, 10 godina iza priče o evropskoj bajci, ovakvim stvarima se Srbiji, građanima Srbije, ovom parlamentu i svima nama samo troši vreme. Evo, pred kraj ove vaše vlade, objektivno se postavlja pitanje da li je bilo i očekivano da dođe nešto drugačije. Ali ono što ste naveli, u planu 2, šta su ciljevi ovog zakona? Ovo se, ministre, neće ovim zakonom obezbediti. Vi to vrlo dobro znate. Poražavajuće je stanje tržišta u Srbiji. Iako u ovoj oblasti Srbija ima nekoliko zakona, od akreditacije, standardizacije, bezbednosti proizvoda, tehničke usaglašenosti itd. Mi vas pitamo, pošto ste te zakone uveli opet u skladu sa evropskim standardima, gde su efekti? Srbija je prezasićena pokvarenim proizvodima, koje god da su karaktere, iz koje god da su sektora i sfere. I vi to vrlo dobro znate. Pa čak i standardima izgrađenih proizvoda na tržište Republike Srbije. Pa kako je moguće ovim zakonom unaprediti kvalitet tržišta u državi u kojoj se prašak za pranje kupuje na 100 grama ili za 50 dinara? U Srbiji, ministre, ljudi dnevno kupuju kafu na meru za 30 dinara. Ne određuje kvalitet robe isključivo zakon o tržišnom nadzoru, standardizaciji ili akreditaciji, nego ga određuje kupovna moć građanina jedne države. A kakva je kupovna moć? Kupovna moć je takva da potrošačka korpa iznosi 55.000 dinara, a prosečna plata 30 i kusur hiljada dinara. Ko u takvoj državi može da kupuje kvalitetnu robu? Mogu oni koji ne znaju koliko imaju. A njima to što treba ne kupuju u Srbiji, nego odu, prošetaju se za vikend do Rima ili Londona, ili ne znam nija gde dalje, i kupe ono što im treba. Ili odu na zimovanje i letovanje i iznesu desetine hiljada evra koje su ogulili narodu sa leđa i protroškare se tamo u evropskim i svetskim metropolama. Prema tome, suština problema u Srbiji jeste što mi nemamo tržište koje može da zahteva kvalitetnu robu. I vi ćete sa socijalnog aspekta sputati nadležne državne organe da se objektivno bave tržišnim nadzorom i kontrolom, što nije neopravdano. Ko da kupuje BMW u državi u kojoj ne može da kupi Ladu? Jednostavno, to je nemoguće. Ali neko je odgovoran za činjenicu što su građani dovedeni do dna. U državi u kojoj je 22% ili 3% stanovništva nezaposleno, u državi u kojoj je inflacija najveća na nivou evropskog kontinenta, u državi u kojoj skoro 1 milion ljudi živi na granici siromaštva, vi želite da sprovodite evropske standarde kvaliteta i kontrole proizvoda na tržištu.
Pa ko u to da poveruje i ko više da se oslanja na te evropske bajke i evropske priče? Mi, ministre, nismo interesantni za proizvođače robe sa kvalitetima i standardima. Vi ovim zakonom želite da nas uverite da ćete unaprijediti položaj potrošača, javnog interesa, zdravlja građana, ekoloških standarda u Srbiji. Kako da ne? Pa ne kupuju građani ovde ono što im se sviđa, nego ono što mogu da kupe. Ono što mogu da kupe i gro svojih potreba ostvaruju na buvljacima. Na buvljacima, ministre, na nekim neregistrovanim tržištima ili prodajnim mestima, i vi vrlo dobro kao ministar trgovine znate kako to izgleda i u kakvoj poziciji je država Srbija danas. Sa druge strane, hoćete li ovim zakonom zaista domaće proizvođače obavezati da uvedu standarde? Koliko sektora industrijskih traži odlaganje uvođenja standarda da bi im proizvodi bili onakvi kakvi nisu u skladu sa vašim idejama i principima? Zato što nemaju mogućnost da povuku kredit i da investiraju u svoju tehniku i tehnologiju. Ja ću vam, ministre, pročitati samo jednu stvar. Prosečna starost tehnike i tehnologije po sektorima u tekstilu 35 godina, u mašinskoj industriji 34, u farmaciji 21, u hemijskoj 27, u industriji građevinskog materijala 30 godina, prosečna starost mašina. I vi nama prodajete evropske standarde kvaliteta, akreditacije i standardizacije. E, moj ministri, spustite se svi u vladi na zemlju, vratite se u stvarnost. Protraćili ste nam 10 godina, uruštili i tehniku, i tehnologiju, i industriju, i standarde, i tržište, i život, i sve ostalo. I sad ćemo da se pravimo ludi, da zatvaramo oči, mi sledimo Evropsku uniju. A znate kako u toj vašoj Evropskoj uniji stoje stvari? Evo vam primjer iz Evropske unije. Pogledajte ovo, ministre, sad šta ovde piše. Ovo su primjeri kako oni sprovode i primenjuju standarde. Pa pogledajte ovo. Iz evropskih fondova kako su trošili novac. Organsko maslinovo ulje sa deponije. Potroše milione evra, a onda se u istrazi za proizvodnju organskog maslinovog ulja, a onda se uspostavi u istrazi da je u stvari organsko ulje pravljeno na deponiji koja je u Italiji visoka 10 metara. Pa onda, ministre, 50 miliona evra potroše za fantomske poljoprivrednike. Znači, ovo su primeri, preko 100 primera, krađe, pljačke i pronevera para u Evropskoj uniji od ljudi čiji primer sledite i čije standarde ovde hoćete. Dobit ćete to, ministre. E, ali ovo moram da vam kažem, ministre. Vidite sad ovo, u Holandiji su jednu takvu organizaciju koja se bavila treniranjem nezaposlenih da postanu radnici železničkih preduzeća, sudac ih je nazvao zločinačkim udruženjem. Zamislite kad bi taj sudac došao u Srbiju. Koliko bi zločinačkih udruženja našao i proglasio? Pa su EU birokrate krali novac, ministre, i proneverivali novac namenjen za žrtve Černobila. Vi njihove standarde sledite i ovde ugrađujete. A ko se nudi kao alternativa? Tomislav Nikolić. Kakva je razlika između njih, između vas i tih evropskih birokrata? Nema nikakve. Jeste gledali juče televiziju? Zamislite da, ne daj Bože, ovu državu i državu susednu treba da vode Milo Đukanović i Tomislav Nikolić. Znate ko ih je sastavio? Sastavio ih je kralj duvanske mafije, Cane Subotić Žabac. El sad su, znate, da vam kažem nešto, postali su racionalni i pragmatični. Sad više ne putuju u Rim. Ili, izvinjam se, u Rimu, Parizu, Hotel Ritz. To im je daleko. Pošto nemaju para, pod znacima navoda, sad su se sastali bliže u Crnoj Gori. Jedino ambijent koji je uskratio za svoje prisustvo je Cane Žabac. Još im je samo trebao on i da vrlo jasno u maniru Evropske unije, kriminala, pljačke i korupcije profilišu budućnost i perspektivu Republike Srbije i Crne Gore. Tomislav Nikolić i Milo Đukanović. I zato Srpska radikalna stranka smatra da građani moraju da naprave otklon
od vas koji ste promoteri evropskih principa i standarda, jer su ovo suštinski evropski principi i standardi. Šta nije zajedničko za ovo o čemu sam čitao, a stoje primera i ponašanje aktuelne vlasti u Srbiji? Šta je tu i gde je tu razlika? Kakva je razlika između Tomislava Nikolića i svih ovih o kojima smo pričali i o kojima govorim evo do sada? Nema razlike. Srbija mora da napravi otklon u odnosu na vas. Jednostavno to mora da se uradi. Odakle vam pravo da nas ne limitirate i da nam perspektivu isključivo usmeravate ka Evropskoj uniji? Ne znam da li ste, ministre, čitali pre nekoliko dana intervju šefa kancelarije Svetske banke u Srbiji. On vam kaže da perspektivu ovoj državi ne možete da gradite isključivo usmereni tamo gde vi hoćete. I da svoju šansu i perspektivu morate da tražite na istoku. To vam oni kažu. Oni koji vas rangiraju na listama Doing Business, o korupciji, o jednom, o drugom, o trećem. Oni ocenjuju standarde i prilike u ovoj državi. I oni vam kažu, alo, uzmite se u pamet. Oni svoj rast projektuje 0,5% u narednoj godini. Vi, građane, uveravate da im je tamo budućnost i perspektiva. Oni krčme i troše naše resurse. Kako ćete zakon o tržištom nadzoru primenjivati na Kosovu i Metohiji? Ko će ga sprovoditi? Šiptarske institucije ili mi? Evropska unija ih doživljava kao samostalne, nezavisne. Od vas očekuje regionalnu saradnju i u ovom kontekstu. I sa njima ćete morati, ako budete deo tog evropskog društva, da razmenjujete u okviru RAPEX-a informacije. Jel' tako? Sa sopstvenom teritorijom, po tim evropskim standardima. Zato je ovo sve neprihvatljivo za Srpsku radikalnu stranku. To što je za nas neprihvatljivo, neprihvatljivo je. Ali javnost u Srbiji mora da čuje i mora da zna. Mora da zna da je ovaj zakon potpuno neprimenjiv, da ovaj zakon delove svojih članova i odredbi nikada neće zaživeti u praksi, odnosno nikada ih neće primeniti. Srbija nikada neće biti deo Evropske unije. Ali nikada neće biti deo Evropske unije i Srpska radikalna stranka ponavlja. To je opredeljenje pre svega Evropske unije, to je opredeljenje većine građana Republike Srbije i to će posle narednih izbora, ja zaista verujem, postati opredeljenje ljudi koji će rukovoditi ovom državom. Da šansu i perspektivu za razvoj ove države potraže na nekim drugim meridijanima, da razvoj i perspektivu ove države počnu da grade sa onima koji su nam istinski prijatelji i partneri, a ne koji su nam to za teritoriju, za glave srpske ili za neke druge ustupke ili zavrtanje ruku. Prema tome, gospodine ministre, ovo je sve samo nije zakon, vi to dobro znate, zato i niste hteli da ga branite, ne zameramo vam zbog toga, ne biste imali šta ni da kažete, eventualno da pročitate obrazloženje, mi ovo nećemo glasati, nećemo podržati i zaista verujemo da ovakav zakon nikada, ali nikada neće biti u primjeni. Hvala. Narodni poslanik Tomislav Nikolić, pravo na repliku. Želite pravo na repliku, ne kao predsednik poslaničke grupe, nego pravo na repliku želite, da? Izvolite. Narodna skupština jeste mesto velike slobode i u njoj bi trebalo da se neguje demokratija, pravo da svako iznese svoj stav, ali ne bi trebalo da postane mesto u kome će nedostojni imati pravo da napadaju dostojne. Ne bi trebalo da postane mesto u kome će neko svoj bes da iskaljuje na boljima od sebe. Ne bi trebalo da postane mesto na kojima će po prognozama ove labudove pesme da budu uperene isključivo protiv Tomislava Nikolića. Vama to opet će... Izvinjam se. Zaista mislim da ste povredili član 27. Zbog neistina koje je prethodnik, odnosno gospodin koji je govorio pre Nataše Jovanović, ovde izrekao. Ja ovde nikoga nisam ispljuvao. Narodni poslaniče, ne mogu da povredim poslovnik. Narodni poslanik Tomislav Nikolić, izvolite. Delegacija Srpske napredne stranke je juče imala čast i zadovoljstvo da bude gost tri parlamentarne političke stranke u Crnoj Gori u okviru svojih priprema da odmah posle izbora i po formiranju vlade zna tačno na čemu je sa svojim susedima, komšijama, posebno sa Crnom Gorom, za koju mislimo da nemamo najbolje odnose
ili bar ne tako dobre kao što bi trebalo da imamo. Bili smo gost Nove srpske demokratije, Socijalističke narodne partije i Demokratske partije socijalista. Pa ministre, vi ste me bar u jednom delu shvatili šta sam teo da poručim. Upravo ono što ste vi rekli, između vas i njih nema nikakve razlike. I ono što gospodin koji mi se obraćao i tražio da brišem nos nije razumeo, naša poruka je sledeća. Ne bave se oni organizovanim kriminalom, nego se organizovani kriminal bavi njima. To je poruka Srpske radikalne stranke. A što se tiče standarda, gospodine ministre, ja nisam osporio da su oni postojali i do sada, ali naše pitanje je zašto ih niste primenjivali. Da li vam je zaista problem bio u nedostatku legislative? Ne, nije problem, ministre. Mi se toga i pobojavamo. Vi ovim unapređujete, jel tako kako kažete, sistem tržišnog nadzora. Pa će zbog tog unapređenog sistema kontrole mnogi morati da poštuju standarde. Ja vas pitam, ministre, ko će da kupuje robu koja će biti u skladu sa visokim standardima? Oni koji kupuju prašak na meru od 100 grama, ili ti? Oni koji ste ostavili bez posla, one koji su bez mogućnosti da se leče, školuju i tako dalje. Ili, ministre, jedno drugo pitanje da vam postavim. Ko će to da ulaže u tehnologiju da bi na osnovu tržišnog nadzora obezbedio i proizvode sa standardima ko poslednjih 5 godina kredite povlači isključivo za likvidnost? A trećina tih kredita odnosi se na plaćanje PDV-a. Hoće li ta preduzeća sa prosečnom starošću mašina od 35 godina, vi donosite zakon koji je neprimenjiv zbog opštih prilika u državi i u društvu, a za te prilike krivi ste isključivo vi koji vodite vladu i državu poslednjih 10 godina. Hvala. Gospodine ministre, izvolite.